ljubav. Da li možete da se prisetite prvog susreta? Bila je subota. Tačno se sećam datuma, maj 9. Bila sam u gradu i samo sam ga pozvala, rekao sam da želim da ga vidim. Sam ga prigrali od početka, kao da sam ceo život čekala samo njega. Idi. Šta ti je to? Za tebe, ljubav. Ista ti, čupa. Nema. Nije mi važna ni porodica, ni posao. Važnije mi je bio od svega, čak i od majke koja mi je jedina ostala, koja mi je najvažnija na svetu. Možda bismo stvarno trebali da imamo dete. Ono bi sad bilo na zadnjem sedištu, mi bismo putovali, bilo bi nam mnogo lepo. Šta misliš? Volim te, Ljubav. Zar nije istina da nas ljudi koje volimo, koje jako volimo, menjaju i čine ranije? Priča posle koje ćete paziti koga volite svim srcem. Kao da iza tvoje ličnosti postoji neka druga pozadina. Nešto što nije baš pozitivno. Učelo ti se. If a boy want to talk, just murder them. If him friend them puffed out, just hunt again. Came out police, my brother man in front of them. Boy, with me bulletproof jumper. If a boy want to talk, just murder them. If him friend them tough talk, just hunt again. Came out police, my brother man in front of them. Boy, with me bulletproof jumper on guy. If a boy want to talk, just murder them. If him friend them tough talk, just hunt again. Came out police, my brother man in front of them. Boy, with me bulletproof jumper. If a boy want to talk, just murder them. If him friend them tough talk, just hunt again. Came out police, my brother man in front of them. Boy. With me bulletproof jumper on guy. Potpuno jedan polusvet. Polusvet. Šta vas je razdvojilo? Mnogo toga. Najviše to što nije želeo da se odrgne tog lošeg društva. Sad se zaljubio, brate, vidi kako si lep dečka. Znači, da stvara, na šta ličiš, brate, pogledaj ovo. 7 godina stara tebe, šta je stvarno? Možda imaš milijon riba, vidi kola. Jelo, pun grad riba, debra, ovo. Ona me jedina radi, brate. I onda od jedan puta njegove promene raspoloženja i ponašanja. Ne razumem, uopšte ne razumem. Dođeš ovde mrtva, umorna, nisi ni za šta. Blejiš tamo u kuhinji 3 sata, dok ti glava kljuca, izigraš domaćicu. Napijaš sebi poručnike, samo ništa ne postižeš. Mesecima nisam znala više šta da radim. Samo sam se vrtala u krug. Nisam više imala kud. Baš sam briga se ponašam kako ti hoćeš. Sedim tamo s onim tvojim tebilima, slušam njihove priče. Ja sedim s njenim prijateljima, mora sam pukao. On je mislio samo na ono što je njemu potrebno. Samo na ono što njemu treba. Halo, bebo. Gde si? Evo, shvatio sam da brata nešto na kratko. Samo da odradim neke posliće i to je to. Da, da, brzo ću. Ajde. Ajde, čekam. Šta je? Malo opet proverava. Ma pusti je bre, Milanka, znaš da je ljubomor. Nego ajde mi da završimo ovaj naš posao. Mislila sam da će uz njega sve lakše prevazići, da će mi biti podrška i olakšati sve to. A samo je bilo još gore. Znam da ste bili razdvojeni, sve mi ispričao. Bila sam ovde prije 2 dana, spavala sam ovde. Kad ste se vi uopšte pomirili? Zašto ste ostajali kada su već počele da se ređaju i gomilaju ružne stvari? Zavolila sam ga. A sebe sam, čini mi se, mnogo malo poštovala. Ne, ništa nisi uradio. Sada,
da odem sad od tebe. Ja i dalje pričam ovdje, slušam tvoje laži. Plakala sam i u sebi i na glas. Toliko sam plakala da više nisam mogla ni da plačem, jednostavno sam jednog dana samo prestala. Moraš da ga ostaviš. On nije za tebe. Ja te znam ceo život. Nikada nisi bila tako iznurena, neispavana, izgubljena. Ne treba ti to. Jel ti kapiraš da on tebe uništava? A on me samo gazio me dok nisam završila u bolnici. Niti jedeš, čak više ne vodiš računa o sebi. Postaješ autodestruktivna. Ti si uvek bila jedna vedra, vesela osoba, ali te osobe više nema od kad si s njim. Kako da znam šta je u ljubavi previše? Uvek postoji neka granica, neki limit i svi moramo emotivno znati kad nam je suviše. Budućnost u prošlosti. Možda mi uopšte nije ni bolo. Takvih kao ti, ja mogu da nađem na hiljade. Razumeš? Na hiljade. Mogu da jebem koju hoću. Pa možeš i svoju mamu da jebeš. E, zapamtit ćeš me. Mrzim te! Ma ne spavam s tobom samo zato što mi se gadiš! Stalno me vređao. Ja sam opraštao. Uzet ću svoje stvari, ostavit ću ti kola, inako si ih ti kupila. Da, ja sam ih kupila! Beži, vidiš da sam ih uradio! Ana Sakić, Nikola Stojiljković, Aleksandra Janković, Jelena Helc-Vesković, Bojana Ristivojević. Umesto ljubljene moje usne križene, sada proklinju te. Sada jesi sigurna? Krila, ja spremna sam. To je nemoguće. Ne, broj mora da se vodi na njegovog druga. Rekao mi je to. Kažeš, Ana. Sam za tebe, odvukli od mene, za srce ujeli, nekad si košu mi medom mazao, sad izdao si me, kukavice. Tragedija. A gde si ti, sada kad svi su me izdali, i rekli nisam za tebe, odvukli od mene, za srce ujeli. Prema romanu Silvane Stanković. Košu mi me domazao, sad izdao si me, kukavice. Srce u anesteziji. Ceo život date za nešto. I samo za to živite. I toga više nema. Nekako vam smrt dođe tako kao formalnost.